ćemo raditi za mjesec i po dana, na nešto drugo. Grša mamija, ljudi, poslušam tu pjesmu 17 puta. Gledaj si mi novi klip, kupuje bazen. Aj, sad ćemo to gledamo posle. A iskreno, ako budemo ovo gledam, jel ono, njegov klip je drugi po sat vremena. Lupite like. Slušaj me ovako, Makrina, ovako, budeš mi sad lupila copyright, u problemu smo ozbiljno. Znači, kreće ono, al vidi, ozbiljno rafalanje. Svako sam planirao uživo da te isprozivam, ono, ali ajde. Malo je posjećao na Teodoru Džahverović. Dobro, ajde. I mi sličan glas je ovdje. A ovo je žurka 2097. Ono kad budemo imali buraz ono digitalne neke ono VR ono naočare u klubu. No gledaj me, znam da ne stidiš se. Ni čudna i luda kombinacija. 200 puta smo svuda se sreli ti ja. Oh, ko je ovaj bot? Zajebam pogledima bot. Šta je bro? Sad ćemo da ima bot. Malko ga dala po džehvi. Malko ga je buraz ono zaždrljila po džehvi, razumeš? Malo ga je pričvrljila, razumeš? Malo ga je... Malo ga je, da. Dala ga je malo, pisturirala ga je po džekli. Mislim, ja u neku ruku ne mogu, razumijem, ali ne mogu da opravdam. Znači, razumijem, ali ne opravdam. Jer ja bi ga njima svima isti menadžer, znači menadžerka. I onda kao Ema Radujko vuče, Ema Radujko najviše vuče na džekli. I onda malo, malo i Mahrina vuča, nemoj to Mahrina, imaš dobre pesme, lololo i to, ima po par, po ono, 10 miliona pregleda. Znači, nemoj sad ti da buješ džekli, izgradi svoje ime, ljubite brat. Znaš da te gotim i ono, isprozivam te ja stalno i to je najmanji problem, ali te gotim privatno, nemoj to. Noćna biografija, možda bude sad win-win situacija. Ja čekam drop, druže, ono smorio se. Evo ga. Chargeras, Chargeras! Ako bude sranje drop, zakuzat ću ovaj kameru. Dobro je, dobro je danas. Izvinite na ome. Očekivao sam buraz da me zalomi. Tako bi se ljubila! Slušaj ovako, ide pesma. Tako bi se ljubila! Ljubila, tako bi se ljubila. To je drop. Znači, nema što bude drop. Znači, mora ovo da ti bude drop. Mislim, ja znam da sve ja ljude poredim sa ovim čovekom, a lik je stvarno doktor. Lik je stvarno doktor. Znači, morate da razumete ovo. Znači, ide... Razumeš? Razumeš pesmu? Znači, ide... Mulja, hajpuje ga! I ne pita! I onda kreće jako, razumeš? Alalvera ceoki, si u klubu! I kreće haos! I nisam Pablo, ali šta ti... A ne, buraz! A ne može ovako, ovo je Mahrina pesma. Mislim, Mahrina volim, ali buraz, ovo je sorry, mora istina. La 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 la, i nisam Pablo... Zamisli je tako drop, buraz, pa što svi bi se smorili. E, znate, ovo je meni, buraz, ovo je meni slom. Ovo sam ja njoj rekao, meni je ona puštala ovu pesmu preno što je izašla, bledi su Mahrina i ja. I ona je meni, Teodora Džahverović, Mahrina. E, meni je ona puštala ovu pesmu preno što je izašla i ja sam rekao meni ovo slom. Ovo mi je dobro, jedini deo koji sam rekao da je dobar i koji je najbolji svima, realno. Ovo je deo. Šest, gubim sve, nek su sitni sati. I slušaj! No, evere! I ona čarđuje ovde, razumeš, čarđuje! Obe, grme, ide jako! Šest, zemljotres, i ja u kolima slušam pesme, u fazonu sam, ovo će bude do jaja, Mahrina, sve, i sad očekujem, ide mi drop, ti mi džaču, čemanja manja maču, buđa buđa pačaču, namirani, džibuđi buđaču, ne vozi me, razumeš, ne vozi me, do ovog dela pustim pesmu i obrišem Spotify s telefona, razumeš, znači, Što ljudi slome s tim dropom? Drop treba bude najjači, da bude prelazna tačka koja će ljudi da prehajpo. Izvinite, malo sam se uspalio, ali istina je, ne može mi... Džibu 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 za sitni sati... Ne može. Znaš, ovo sam sad pustio, ovo je drop, ja sad ovo pustio...
Petar OS, smiri strasti, šta ti je? Znači, ja sam sad pustio ovo, ja sad mislim da je ovo možda prvi vers. Ja ne kapiram da ovo refren ili drop, šta god. Moram opet, Buraz, moram opet. Mahrina, sad ću vam pokažem ko njena dobra pesma. Ova pesma, Mahrina, sorry, loša. Uopšte mi se ne sviđa. Mislim, sorry, nije klik. Mi smo kliknuli, to mi je dobra pesma. Lo, šta ćeš u pesnju? Buraz, 8,2 miliona. Razumeš, Mahri, ti imaš jake pesme. Vrelina ti. Pa kaže. Razumeš? Zavozi me. Na. Ali ovdje ide tiho. Znaš, nisi mi ga dao ovdje, pa mi ga daš ovdje. Nego i ako ide Buraz ovako, onda mi ga daj ovdje, razumeš? Podigni me. A ne da me spustiš sa Buraz. Znaš, ja ovdje očekujem dropčinu, da ono zalijem Buraz Belvedere i ti Buraz ono mi ga spustiš i ja Buraz ono. Uf, zove sam, daj Buraz, zove joj za račun na kući. Ovo nije loše što najjače, inače znam ovu devojku. Ovo nije loše uopšte što ovi ovdje delovi, ali drop mi je, what the fuck. Što da hoćeš bre? Duže temperaturu ćeš dobiješ, smiri se. Tamo sam ozdravio, tako da sam lagan ljudi. Sad sam ono full charge, healthy, razumiješ, popio sam energy drink, painkiller i lagan sam. Kome preti kući sada svako zna mi čudna i luda. Viš, ovo je dobro! Ide! Razumeš? Lomi ga! Ko Mare Filipović! Ovo je dobro! I opet će ga slomi zdropom, razumeš? I onda me ubije u pojam! U, ovo je dobro! Dobro misto, ovo mi je počeo na one stare pesme. Viš, charge mi ga, daj mi ga. Znaš, lomi me. Okej. Ide, znaš, lomi ga. Ide. I ti se očekuješ show, eksplozija, rakete. I očekuš sad lom. I u fazonu si šta je ovo, brate? Nema taj faktor, nema to. Da ga pričvrlji, nema to. Nema. Recimo, Mama Mia je van svake konkurencije pesma, zato što je cijela pesma, cijela od prve, od Buraz, od ovog... Od ovog, blup, efekta je savršena pesma, razumete? To neću ni da pričam uopšte.